Postavila nam je jedna devojka pitanje, a definitivno mislim da si ti prava osoba koja treba da odgovori na to, jer upravo se baviš emocijama, a to je da li treba da bude u vezi sa dečkom sa kojom često raskida, pa se vraćaju, pa su mesec dana zajedno, pa 2 meseca nisu. Pa čas ga obožava, čas je dovede do ludila, do dna. Prosto postoji jedna velika oscilacija i ona se osjeća nekako vezano, zarobljeno, nikako da izađe iz te veze, a opet sa druge strane ništa joj ne odgovara u toj vezi na način na koji je ona to prosto zamišljala kada je bila mala. Postoji jedna velika razlika između onoga kako zamišljamo, šta očekujemo, o čemu maštamo i šta smo projektovali prosto iz perioda djetinjstva na odraslo doba. I prosto razlika je u odnosu na realno stanje. Veoma često ljudi mešaju zaljubljenost i ljubav i očekuju da će ta faza zaljubljenosti tih hormona prosto koji su neophodni fiziološki i prosto su, da kažem, razlog za produžetak vrstine, neophodni su u tom nekom smislu evolutivnom, zabrinu se kada recimo to malo popusti, pa bi oni želeli da to traje večno. Pa onda postoji jedno uverenje koje kaže da zaljubljenost prethodi dubljoj i smirenijoj fazi ljubavi. Ljubav je nešto što je sveobuhvatno, nešto što bukvalno znači da prigrlimo osobu u potpunosti sa svim njenim vrlinama i sa svim manama koje možemo da prihvatimo. Znači, to je sad zaista pitanje za svakoga od nas, ponaosob šta to zapravo znači. To ne uključuje nužno leptirići u stomaku, čak ne mora uopšte da uključuje leptirići u stomaku, prosto uključuje jedno duboko poštovanje i prihvatanje osobe sa kojom smo i negde se očekuje da to bude uzajamno. Samo tako ima smisla. Dakle, pre svega da razbijemo iluziju, zaljubljenost ne mora da prethodi nužno toj fazi dubljoj ljubavi. Ljubav jeste to duboko prihvatanje, ali istovremeno je jako važno da razmislimo o tome kako su naše očekivanja kada su u pitanju veze u koje ulazimo. Zbog čega smo u tim vezama? Da li očekujemo da partner bude neko ko će da zadovolji sve naše potrebe, sve naše fantazije, sva naša maštanja, pa kad izostane to u sukobu sa realnošću, prosto sa realnim okolnostima, onda se mi možda razočaramo, pa zato potonemo. Da li je to u pitanju? Ili je u pitanju kršenje nekih duboko ličnih granica koje se tiču recimo samopoštovanja? Da li možda neki postupci osobe sa kojom smo utiču na naše samopoštovanje i samopouzdanje? Da li se odnosi ta osoba dovoljno sa poštovanjem prema nama i obratno? Znači, sa kojim rečnikom ulazimo u komunikaciju, sa kakvom namerom ulazimo u odnose, kako su nam očekivanja kada su u pitanju intimni partnerski odnosi, također jako važna tema. Kako su nam ideje kada su u pitanju vizije zajedničke budućnosti i generalno realnosti u kojoj živimo? Neka se desi prosto da odgovaramo jedno drugom prosto fizički, seksualno, možda čak i emocionalno, ali da nemamo zajedničku viziju kojoj težimo. Tako da je to neko startu osuđeno na propast dugoročno gledano. S druge strane, ohrabrujuće je to što zapravo veze jesu poligon za igranje, za istraživanje, da otkrijemo ko smo zaista, kakve zajednice želimo da formiramo ili možda ne želimo. I ne bi trebalo da pristupamo vezama kao nečemu što je definitivno ili da je to kao neki smak sveta kada prosto pukne, propadne. Zapravo se radi o tome da učimo mnogo o sebi i da možemo zaista da budemo zahvalni na svom tom iskustvu. Što se tiče emocija koje prate prosto svoju većinu parova, često se desi da osobe budu preplavljene. Šta to znači? To znači da su negde izmešane emocije, da smo primali signale, emocije su naša prosto veza, naš kompas sa našim unutrašnjim bićem. Sa tim da li smo prosto na pravom putu. Ako ta osoba se često osjeća nezadovoljno, neadekvatno, želi da izađe iz veza, ne može, ne zna kako da se izbori. Ako morate da se borite u svojoj vezi, nešto tu ne štima. Kako znate da vam je veza kvalitetna, da ima potencijala? Tako što teče, tako što je lagano, tako što ne morate da se preispitujete više puta tokom dana šta je ta osoba mislila kada je izgovorila ili kada je nešto uradila ili nije uradila. Znači, kad to prosto teče prirodno, spontano i kad vam je udobno, kao kada obujete udobnu cipelu i prija vam da hodate u njoj. Šta se dešava sa emocijama? One nam signaliziraju da je nešto ok ili da nešto ne radimo ispravno. U ovom slučaju postoji velika šansa da postoji ta neka erotska privlačnost, da postoji čak i neko razumevanje, možda dobar smisao za humor, možda zanimljivo provedeno zajedničko vreme, ali da se recimo naše suštinske vrednosti
ne poklapaju. Naših top 3 do 5 suštinskih vrednosti, naših dubokih uverenja o životu možda se ne poklapaju. Da ne ulazimo sad u dublje stvari koje mogu biti jako teške, posebno naglašavamo ako postoji bilo kakav vid psihološkog, emocionalnog i fizičkog nasilja, to je, trebalo bi da bude velika, visoka crvena granica preko koje ne bi trebalo prelaziti. Ili ako ste prešli i dopustili da vas ne pojede griža savesti pa da se zbog toga ne obratite za pomoć ili da ne odreagujete na vreme. Dakle, hajde da prispitamo svoje očekivanja, svoje uverenja, svoj sistem vrednosti, svoje emocije, šta nam govore i da napravimo jedan konačan zbir. Ideja jeste da napredujemo kao ljudska bića i prosto da živimo jedan kvalitetan život i da damo neki doprinos svojim primjerom u ovom svetu. Da li to sve može da se nauči u školi za razvoj socijalnih veština i da li se uopšte tom temom bavite ili se bavite razvojem emocija na neki drugi način? Pa zanimljivo je kad govorimo o socijalnim veštinama, otkud sad emocionalne veštine u socijalnom kontekstu. Ja insistiram na tome da se obavezno bolje upoznamo sa mehanizmima funkcionisanja emocija, sa načinima kako se one formiraju, koja im je funkcija, koliko traju, zašto su nam važne, baš zato što kada to razumemo možemo bolje da ih primenimo u socijalnim kontekstima. Dakle, ne samo u partnerskim odnosima, već i u prijateljskim, i u poslovnim, i u partnerskim, i u svakakvim, svakodnevnoj komunikaciji. Mislim da je to neizostavan deo socijalne inteligencije i jako ćemo puno, jako pažljivo posvetiti vremena i pažnje ovoj temi. Sjajno. Ja se zaista nadam da vam je ovaj video negdje koristio, tako da ukoliko jeste, zapratite naš kanal i podelite video dalje za one kojima će biti koristan kao i vama.